kako se vi zovete? Mirsad Kandić. Evo, čuli ste šta je vaš rekao branilac. Ja sam razumila da se branilac protivi pojednostavljenom izručenju i traži da se provede puni ekstradicioni postupak. Tako sam ja razumjela, evo, ne znam, valjda ste i vi shvatili to. Da. Rekli ste da se zovete, ponovite nam ponovo. Mirsad Kandić. Dobro. Je li imate i neko drugo ime? Ne. Nemate. A Radon Čedin? To je bila dokumenta koja sam nadzor. Koja ste vi koristili? Da, radi legalnosti ovdje, da bi ostao ovdje. Koristili ste ta dokumenta, jeste to lažna dokumenta? Da, ali nisam ih koristio nigdje, osim sada kad ima policija zaustavila. Dobro, imali ste ih kod sebe? Kod sebe, ja. I kad vas je policija zaustavila, vi ste pokazali ova dokumenta? Oni su mi izvadili iz džepa, da.